narodne partije. On će nam se obratiti sa par rečenica. Pozdravimo ga velikim aplauzom. Maj Vištor Ormalen. Dobar dan, dragi prijatelji, sretan vam praznik. Znate šta se desilo te godine pre nego što je bombardovana Srbija? Zapadni svet je počeo da priprema javnost svojih zemalja kako su Srbi genocidan narod. Trebalo je pribaviti podatke kako Romi trpe ovde maltretiranje od Srba i raznorazne šikanozne postupke. Platili su jedan istraživački tim u kojem je bilo i nešto naših, a još više stranih državljana. I znate šta su i kako su završili njihovo istraživanje? Vrlo su se nesretni vratili i referisali Sorošu, pa ovi ljudi kažu da dobro žive sa Srbima i da im oni ništa loše nisu uradili. Time ste pokazali i demonstrirali, možda je to bio neko među vama, a možda i ne, svakako jedan visok nivo ljudskosti i jedan visok nivo želje da istina bude uvek prisutna, pa makakve bile posljedice. Hvala vam na tome. Srpska narodna partija koju ja pripadam i neki od vas u vremenu koje dolazi spremna je da državni aparat stavi u funkciju naroda, a pre svega rada, zapošljavanja i privređivanja. U ovoj našoj zemlji ima mnogo mesta gde možete potrošiti novac, onaj koga ima. A mnogo je manje mesta gde možete zaraditi taj novac. Mi hoćemo da bude više tih mesta gde možemo raditi i gde možemo zaraditi. Mi smo u partiji kojoj pripadamo vrlo svesni toga kako je stanje u društvu, pogotovo na nivou socijalne ugroženosti. Romi kao takvi vrlo dobro znaju šta je to i oni su najugroženija grupacija u ovoj zemlji. Zadatak države Srbije bio je, jeste i bit će da se u tom smislu i dalje vodi računa i još više vodi računa. Ali izaći iz krize ne tako, a danas u stanju socijalne potrebe. Kad pogledate, 30% je ljudi koji su radno sposobni. Želimo da se vrate radu. Želimo da vi, pripadnici romskog naroda, sa svim onim što čine vaš život, trpkim i gorkim, i sramota je da ja pričam o tome vam, da toga što manje bude. Da budete dobri prvo jedni drugima, budete dobri svojoj porodici, budete dobri svojim susedima, budete dobri sami sebi, bit ćete dobri Bogu, bit ćete dobri našim budućim pokolenjima. Da bi to tako bilo, jako je važno da ova mladež ide u škole, da se obrazuje i da date kroz to doprinos razvoju vama samima i našeg zajedničkog društva. Mi ćemo naći u Srbiji, i vama to ne treba govoriti, brojne ljude koji su Romi, koji su ostavili neizbrisiv trag, pre svega u oblasti kulture. Romi su ušli u Srbiji u literaturu, u pesmu, ulaze polako i u nauku. Da li treba da vas podsjetim da i u svetskim razmerama postoje poznate ličnosti koji su potekli iz romskog naroda? Charlie Chaplin, Ava Gardner, lepotica, Natalie Wood, lepotica. Ima u sportu. Znate nekog poznatog fudbalera? Ibrahimović, Pirlo. Znači, niste osuđeni na nemaštinu i na loš život. Uzmite svoj život u svoje ruke. Mi želimo da vam pomognemo u tome, ali morate vi sami sebi pomoći.
da ne bi ovo bilo priča koja će vas dovesti u situaciju da napustite prostoriju i da ne vidite ono što nam sad sleduje, najlepši deo programa. Želim da vas na kraju pozdravim, da vam poželim svako dobro u vašim životima i naravno moram da pročitam, pošto sam zaboravio, imam godina. Jednu stvar prvo ću vam reći. Mudrac je rekao, ruka koja daje uvek je iznad one ruke koja prima. Ja želim da romska ruka bude nikad više ispod, nego da bude pored pružene ruke. Savjetao sam nekim saradnicima da počnem da učem romski jezik, pa počinjem ja. Kako je malo pre romska himna rekla, ima jedan deo rečenice koji je na mene ostavio posebno utisak, ja ću je samo parafrazirati i drugačije reći. Svi putevi su vam otvoreni, da li ćete njima ići, to zavisi od vas. Ili, kaj putardile romane droma. Mat folik cigan terakare, mor mada gajba bujaver, prigo jichilon revaler. Pema davte valbar ho, terapelem folik kasintovo, sicham ne dershenca, adi bujit kadama dejenca. Pema davte mushebe mat, so vajkove mati kan. Pujava me saachire kling, arakava mati shukara kling. Pema davte utsoga maus, pema krava seravis. Pema davte stum devkama maru, krava megi kasisaro. Devlesa Rakal tu me romale. Veće voja Rakal. Dar pilašir tu pilašir. Beg žutilo drago del kunegece tu mare familijar. Delo del baksas ti pet salore. Evo ovako, ja sam napisao govor i spremio ga, ali sam zaboravio kući. Pa ću morati nešto novo. Moramo malo na kratko da skrenemo s ovih vedrih tema. Svetski dan Roma je jako lep dan, svečan dan za sve nas Rome. Moram da se zahvalim svima koji su došli i pripadnike romske nacionalnosti, a i odbornike Srpske narodne partije koji su priličili ovaj današnji dan. Molim vas jedan veliki aplauz za sve. Ovako, moje političko angažovanje u Srpskoj narodnoj partiji je moje prvo političko angažovanje. A zašto je to tako? Srpska narodna partija je jedina partija koja vam nudi najbolja rešenja za sva vaša prava. To vam ja tvrdim i za svojih reči stojim. Čvrsto i odgovorno. Moram da vam naglasim da je vreme da se svi Romi slože i ujedine, da ne dozvole više da nas razjedinjuju i da je u naše ime drugi odlučuju. Sa tim je gotovo, to više ne vredi, to više ne važi, mi to više nećemo dozvoliti. Vreme je da svi složno i hrabro odlučimo da mi hoćemo naše bolje sutra. I to već od sutra, ne od preko sutra, nego od sutra. Da bi u tome uspeli, to ja ne mogu sam. Ja sam tu da se borim za vaša prava, ali svakako ne mogu to sam da uradim. Zato mi treba velika vaša pomoć i vaše poverenje. Zato ne zaboravite, ne dozvolite da vas više potkupljuju i da vas više lažu.
To vam rade dane, mesec, dva pred izbore i posle zaborave na vas. To više nećemo da dozvolimo. Ako vam nude nešto, uzmite, to vama i pripada, za vas je to ispremljeno. Ali nemojte dozvoliti da vam uzmu dušu. Lagali su vas dugo, više ne dozvolite, sad lažete i vi njih. I na kraju hoću samo još nešto da vam kažem. 24. aprila znate šta treba. Treba broj 4, ništa drugo. Hvala puno svima.